Veliki pozdrav dragi gledalci Zvezde TV, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tema dana. Znate već da uveliko traje naša akcija Zvezda igra za tebe, a mi ćemo danas imati veliko zadovoljstvo da se družimo sa članovima Udruženja slepih Srbije. Jedna lepa akcija, svi ste vi zasluženi upravo za ono što ćemo mi danas ovde uručiti. Imaćete priliku malo bolje da se informišete i o svemu onome što se dešava u Savezu slepih Srbije. Ostanite sa nama, imaćete priliku da uživate u narednih par minuta. Hvala vam na gostoprimstvu danas, veliko nam je zadovoljstvo što možemo da se družimo, a možete li vi da nam otkrijete da li se to u Savezu slepih Srbije pratio večiti derbi i naravno broj ljudi na tribinama? Naravno, naši članovi ne samo da prate, nego i prisustuju utakmicama, iako ne mogu to da vizuelno dožive, ali ambijent i navijanje svakako da je toga bilo i u ovom slučaju i u prethodnim, kao i što će biti i u buduće. Naši članovi su verni navijači i nešto čime se eto i ponosimo i kad Zvezda pobedi i kad obraduje sve nas i to su neka posebna unutrašnja zadovoljstva. Možete li da nam kažete, s obzirom na to da su navijači Crvene zvezde zaista prikupili jednu lepu svotu novca, koliko vam ona znači i na što ćete utrošiti? U svakom slučaju mi smo zahvalni svima onima koji su jednu ovakvu odluku doneli za jednu ovakvu humanitarnu akciju, a posebno fudbalerima koji su naravno igrali i dali na taj način direktan svoj doprinos. Sredstva Savezu slepih i slepim licima su uvek neophodna za sve svoje programske aktivnosti. U konkretnom slučaju mi ćemo deo sredstava uložiti za digitalizaciju knjižnog fonda u našoj biblioteci, za snimanje knjiga sa traka i kaseta koje su u tehničkom smislu prevaziđene u savremene digitalne formate. Zatim ćemo nabaviti izvestan broj tiflotehničkih pomagala za slepe, kao i pomoć našoj deci koje su u redovnim školama za nabavku nastavnih pomagala i za neke druge rashode koji su neophodni da ravnopravno pohađaju i prate nastavu. Nama je veliko zadovoljstvo što smo se danas družili i želimo vam mnogo sreće u vašem budućem radu. Hvala i mi želimo Fudbalskom klubu Zvezda najbolje moguće rezultate i da obraduju ne samo našu populaciju nego i našu državu, jer se radi o jednom svetskom klubu koji i svojim akcijom učini se nam čast i vi koji ste ovde danas došli i ovom donacijom. Znači što naše akcije koje preduzimamo imaju takav odjek kod organizacija sa kojima sarađujemo. Fudbalski klub Crvena zvezda, najpopularniji u svom sportu, ne samo ovde u Srbiji, nego u čitavom regionu, Evropi pa i u svetskim razmerama, nesumnjivo svojom brojnošću ima veliki uticaj i ono što mi radimo svakako će imati odraza ne samo kod naših navijača, nego u društvu uopšte. Mi smo ovu akciju pokrenuli pre svega da podstaknemo sve druge da mogu našim primjerom da krenu i da na ovakav način pomažu. Želim vam puno zdravlja, uspeha, da nastavite taj plemeniti rad koji radite i obećavam da ćete u fudbalskom klubu imati prijatelja koji će uvek biti tu da pomognem. Evo ovom prilikom.